Japica je bio 80 let star, Fejst je bio betežen, ležao je smrtni posteli, koli jaga su mu lile žene, vnuki, prevnuki, zeti, snehe, svi su bili na kupu. Japica je tak bio betežen, ne je mogao iz noge gibati, ne je mogao iz roka, sad je mogao s očima i tak s prstima je mogao gibati. U jednom času, jagov zedveli, Japica, a kam ste peneze skrili, gdje su peneze? Japica je tako ozao s prste. Rekli su, Isuse križa kože. Gdje je križ? Mamica je veli, v gajnku, nad urmorom je jano raspelo. Sigurno su tu penezi skriti. I kaj zajti su odišli v gajnk, skrampaj su urmora restrgli, pogledali nutri, se jupe vun sitali, ali ne ga je bilo penez. Mamica je veli, znate kaj? Ja je i na guhni, v seniku su tak dve letve v križ, probajte tam. Dišli su oni v senik, sejnu su vam resitali, slamo, se su sprekopali. Ne ga niti tam penes. Pok si nad mamicu, mamica, di je još križ? Mamica je veli, v palnici, iznad lagvi, su tak dve letve zabite. Probajte tam pogledati. I kaj, dišli su oni to, kalampera spremetali, repo su spremetali, vum z lagvi su vino pustili. Ali ne ga niti tam bilo penes. Nakon 3 tjedna, Japica je ozdravio. Nahumar. I da jedan zed ga pita, Japica, ono dok ste vi bili betežni, kaj ste vi to tak nam kozali, kaj je to značilo? A Japica je reke kaj, da sam mogel, bi vam tak pokozao.